Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i obradit ćemo aktuelnu tematiku, a to je da li je Zoran Marjanović zaista ubio svoju suprugu ili je možda nepravedno osuđen. Ja nisam siguran da li jeste ili nije, ali večeras ćemo obraditi pretpostavke zašto Zoran Marjanović mora da zna ko je ubica. Razlog broj 1 je Zoranova prijava Jeleninog nestanka policiji. Svi smo imali prilike da više puta čujemo ovaj razgovor između Zorana i dežurne radnice policije kada je on prijavio ovaj događaj. Izašli smo da majka trči ovde da vežba, ona je otišla da trči i nestala. Kako je nestala? Ovaj razgovor je objavljen i na našem kanalu. Ko od vas nije gledao može ga potražiti. I svi smo analizirali njegove lingvističke konstrukcije, njegove emocije i razloge koje je on navodio zbog kojih sumnja da je njegova supruga nestala, a kasnije i da je možda oteta. Vidi, da nisi vidio neku devojku trči ovu stazu? Mnogi od vas su osudili policajku i njenog šefa da su oni postupili krajnje neozbiljno i neodgovorno, ali ja se sa tim ne bi složio. A zašto? Svaki normalni policajac tačno zna da proceni koja je prijava prava, a koja je onako nelogična i koja se dodatno treba ispitati. Imam poziv, meni je smešan, ali može da bude i tužno. Molim vas, svaki normalni muškarac bi pomislio da je njegova supruga možda negde otišla u grmlje zbog svojih nekih potreba ili da je nešto ljuta i da je iz njoj znanih razloga otišla do kuće, ali ovde imamo nešto sasvim drugo. Na pitanje dežurne policajke zašto ne ode do kuće da proveri... Halo, gospodine, vidite vi da nije ona kući otišla? On je rekao, ona je ovde. Nije, gospođo, svi smo od kuće krenuli, ona je ovde negde. Ako vi posumnjate da je neko nestao ili otet, vi u svojoj glavi odmah zamišljate da je ta osoba otišla negde daleko, daleko od vas. U ovom slučaju on kaže da je ona tu i poziva policiju da dođe da je traži. Otkud je on mogao da zna da je Jelena tu ako tvrdi da je nestala? Doduše, on se čuo sa svojim ocem 2 puta, znači pre nego što je pozvao policiju, i on mu je rekao da će doći sa svojim unukom, odnosno sa Zoranovim sinom iz prvog braka, da vide šta se to dešava na nasipu i gde je mogla Jelena da nestane. Međutim, kasnije policija je veštačenjem baznih stanica ustanovila da su i Zoran i njegov otac, a i sin, u trenutku Jeleninog nestanka imali pogašene telefone, što je zaista misterija. Može da se desi i to da baš svima u tom trenutku budu ugašeni telefoni, ali ta verovatnoća je mnogo manja nego dobitak na lotovu, u smislu sedmice. Dakle, samom tvrdnjom da Zoran sa sigurnošću zna gde se nalazi Jelena, a da prijavljuje njen nestanak, to nam govori da on sa sigurnošću zna ko je izvršio ovo krivično delo. Jer ako vi znate gde je telo, onda znate i za delo, a i znate za onog koga je izvršio. Razlog broj 2 je nedostatak dokaza da je to uradio nepoznati napadač. Nemoguće je jak čovjek koji da tako, pazi, da ne vikne. I ona slaba, ona vežba, ona je jaka. Ona je žilava ovako, ona je drčna, znaš, ono malo, znaš, i jaka je, znači nije ona eksplozivna je, nije od tih osoba da tunjava. To meni... Moralo je ili da je stara tu, Miloš misli da je maramica radila
Da su je one svestili? Da, jedino tako. U prvo vreme pojavile su se razne pretpostavke, da je to navodno uradio neki kamiondžija koji je serijski ubica i koji ide od zemlje do zemlje i ubija lepe devojke. Onda je bila pretpostavka da je to uradio neki biciklista koji je u tom trenutku tu vozio po nasipu u Crvenki. Pa se pojavila i pretpostavka da je to navodno uradio jedan čovek, koga ja ovom prilikom pozdravljam, jer su ga lažno optužili da je on to uradio i da stoji iza svega toga. Međutim, te pretpostavke i priče ne piju vodu. A zašto? Zoran dolazi da prijavi nestanak svoje supruge i kaže: mi smo na nasip u Crvenki došli tako što smo odlučili da promenimo stalnu lokaciju na kojoj Jelena redovno trči i onako trenira, jer kad smo otišli tamo videli smo da je velika gužva. I onda smo mislili da li da se vratimo kući ili da ipak odemo na kanal u Crvenki. I posle, znači, kraćeg dogovaranja između mene i Jelene, mi smo ipak odlučili da odemo na kanal da bi ona trenirala u miru. To govori da niko sem njih dvoje nije mogao da zna da će oni biti na tom mestu. Osim ako Zoran toj osobi to nije javio. Ali mislim da ta mogućnost otpada, ne verujem da je bilo nikakvog javljanja i da niko nije znao sem njih dvoje da će oni biti tamo. Ako je Jelena u tom trenutku uopšte i bila živa. Tako da neka priča i pretpostavka da je neki napadač na tom mestu čekao Jelenu u toliko i toliko sati da ona dođe da bi je on napao, apsolutno nije moguća. Jer i pored toga da je to bio neki, znači, slučajni prolaznik manijak, a verovatnoća je jako, jako mala da se, recimo, i to desi, isti nikada ne bi izvršio napad na neku osobu, odnosno ženu, ako je u njenoj neposrednoj blizini suprug. Zašto bi on rizikovao da ga suprug, kao i svaki normalni, znači muškarac, napadne? Osim toga, tu je tako veliki brisani prostor i vidokrug da je jednostavno nemoguće da se neko prišunja i da napadne neku osobu na tom nasipu, a da ne bude primećen, znači, od strane supruga ili nekog ko je u društvu, znači, te osobe koja je potencijalna žrtva. Mogućnost da se ovako nešto desilo je ravna nuli. Jer po veštačenju baznih stanica mobilne telefonije, u trenutku nestanka Jelena je od njega bila udaljena 350 metara. A s obzirom da je Zoran snajperista, da mu je to jedan od omiljenih sportova, znači da ima dobro oko. Jer ja sam sve čuo, ali snajperista sa lošim vidom to ne postoji. A takođe, i da se bavi muzikom, njegov sluh je izuzetno oštar. Čuo bi svaki šum, a kamoli ne vrisak svoje supruge. Ja mislim da bi muž trebao da bude zaštitnik svoje žene. Mene bi bilo sramota da odem i da kažem da mi je nestala žena na 350 metara ispred mene. I da sam ja te večeri bio dežurni inspektor u policijskoj stanici kada je došao Zoran da prijavi nestanak svoje supruge, ja bih ga pitao: dobro gospodine, kako je moguće da su vam oteli ženu ispred nosa? Vidim da ste ovako fizički i kondicionalno jako pripremljen čovek, da se bavite sportom, kako i sami kažete. Prosto je nemoguća misija da izgubite kućnog ljubimca u vidu zeca, a kamoli suprugu koja trči i pritom je sportista. Treći razlog koji navodim na sumnju da Zoran mora da zna ko je ubio Jelenu Marjanović je
pranje kuće varikinom. Nestala vam je supruga. Onda su je pronašli mrtvu. I to ne samo mrtvu, već ubijenu. Neko vam se nadvio nad porodicom. Neko želi možda da vas sve uništi iz ko zna kog razloga. Možda je u pitanju neka osveta ili tome slično. Vi u tom trenutku razmišljate da izvršite generalku u svojoj kući. Znači, generalno čišćenje. I ni manje ni više nego varikinom. Ima bezbroj svedoka da je to istina. Znači, od novinara, komšija, poznanika i prijatelja. Čim su ušli toga dana u kuću Marjanovića, osetili su snažni miris varikine. To je snažno hemijsko sredstvo koje se isključivo koristi za čišćenje sanitarija u kupatilu i eventualno za neko izbeljivanje fleka na nekim tkaninama. Jako je otrovno sredstvo. I poznato je da su članovi mnogih poznatih klanova koristili varikinu da bi posle odrađenog mesarskog posla otklonili tragove DNK, jer varikina uništava DNK. Tako da ovo je malo čudna priča za jednu porodicu koja živi normalnim životom, da radi generalno čišćenje varikinom. I još kada se zna da u toj kući u tom trenutku živi i malo dete od 5 godina koje je moglo da se otruje udišući miris te varikine. Zaista čudna priča. I ko još razmišlja o čišćenju u trenutku kada im je nestao omiljeni član porodice? Osim ako to nema za cilj da se nešto vrlo bitno sakrije ili uništi. A takođe smo čuli i priče o pranju jedne fotelje. Tu fotelju su navodno 2 puta prali članovi ove porodice. Jednom prilikom je tu sa decom se igrala i uprljala neke namještaj, onda je neko pomenuo zašto to. Onda kaže, pa i naša fotelja je bila mnogo prljava, svi su je prali, a onda je neko pitao, a mama kaže nije bila, tu je izgubila se. A zašto je to uopšte bilo tako važno? Šta su oni to prosuli na toj fotelji? I sada je jako bitno pitanje gde je ta fotelja nestala i na kom se možda smetlištu sada raspada. I da li možda, iako je 2 puta dobro oprana, sadrži i neke bitne tragove za ovaj slučaj. Ukoliko je možda nekome od vas poznato gde se nalazi misteriozna fotelja, neka nam javi. Razlog broj 4 je činjenica da se Zoran i Jelena nikada nisu razdvajali. Prema svedočenju svih prijatelja porodice, roditelja, kolega, prema Jeleninoj priči i prema Zoranovoj, oni su uvek bili zajedno. Idemo, trčimo. Znači, podržavate jako. Da, kuvamo čajeve, sve smo, svuda smo zajedno, da. I na njenim nastupima Zoran, iako nije bio muzičar i nije svirao u orkestru, on je bio sa članovima istog i posmatrao je Jelenin nastup. Non stop je, znači, bio pored svoje voljene supruge. I stalno je voleo da ona bude u njegovom vidokrugu. I sve je znao. I šta ona radi i svaki njen, znači, pokret je bio registrovan od strane njegovog snajperskog oka. I ovog puta njih dvoje su bili zajedno. Ako neko toliko vodi računa o svojoj ženi iz ljubavi i koji je drži kao malo vode onako na dlanu, prosto je nemoguće pod takvim okolnostima da ne zna ko je nju ubio. Razlog broj 5 je nedostatak interesovanja za pronalazak ubice. Naime, Jelena je ubijena, pronađena je mrtva, sahranjena je i sve ide svojim tokom. Zna se kakvi su običaji
u zemlji Srbiji i kako se ljudi ponašaju koji su u žalosti. Za vreme ovog perioda Zoran je dao više intervjua za različite medije i nije delovao kao čovek koji je u nekoj posebnoj žalosti. Ili je to vidno prikrivao. Ja to sada ne mogu sa sigurnošću da kažem. Ali sam zapazio da on konstantno brani sebe i svoju porodicu pred medijima, umesto da traži ubicu. Po Jeleninim snimcima, slikama i može da se zaključi koliko je ona bila u svojoj porodici srećna i sa mnom i sa detetom i sa ovim okruženjem ovde gde se o njoj vodila briga i ona je brinula, ona je davala i dobijala. Šta bih vam drugo rekao? Da li je recimo možda angažovao neke svoje prijatelje da se raspitaju po kafanama šta kafana priča? Da li je možda otišao kod nekog inspektora da da neku informaciju do koje je došao od nekog svog prijatelja? Da li je možda primećeno nešto sumnjivo kod nekog? Da li imaju nekog saznanja? Ne. Zorana to nije zanimalo. I dok još nije prošlo ni 40 dana, on je u svoju kuću doveo novu ženu i počeo je sa njom zajednički život. Do 40 dana ne pali se ni radio, ni televizor, ne gase svetlo u kući, jer veruju da duh preminulog dolazi da bi obišao kuću iz koje je otišao na onaj svet. A on je u njihovu spavaću sobu doveo drugu ženu. Za pobožnog čoveka, kakvim se on predstavlja, zaista jako čudna pojava. Na kraju krajeva, ja u Srbiji znam skoro sve privatne detektive. Nije kontaktirao ni jednog od njih. Doduše, družio se sa jednom koleginicom koja je u stvari detektiv za internet. A Jelena nije ubijena preko interneta, ona je ubijena na nasipu, navodno, iako ja u to baš i ne verujem, jer mislim da je tu donešena i bačena iz ko zna kog razloga. Kada se sve sabere i oduzme, interesovanja za pronalazak pravog ubice nije bilo u porodici Marjanović. Jer ako se vi ne interesujete da saznate ko je ubica, onda najverovatnije da znate i nemate razloga da se od njega plašite. To je logika, prosta. Je li imala neke neprijatelje? Ne, ni ja ni Jelena nismo mogli da imamo neprijatelje iz prostog razloga što smo mi za prijatelje svoje, zapravo oko problema prijatelja, mi smo uvek bili u stanju da mnogo više energije damo i vremena nego oko svojih problema, a takvi ljudi retko imaju neprijatelje. Da se desi nekome nešto, ne daj Bože u porodici tako, prvo što pomisli da neko nije možda sledeći iz naše porodice. I onda se služe svim sredstvima da bi se saznalo ko je izvršilac. Na kraju krajeva bilo je takvih slučajeva puno. Evo, recimo, mi smo radili ovaj slučaj rahmetli Arnele Đogić, koja je svim sredstvima pokušavala da sazna ko je bio piroman i ko je zapalio njihovu garažu. Na kraju ju je to koštalo života. Jer prirodno je da vi tragate ko vam je naneo neko zlo, jer ako ne tragate, onda znate ko je. I to bi bilo za sada sve u vezi 5 razloga zbog kojih ja smatram da Zoran mora da zna ko je ubica Jelene Marjanović. A ako vi imate neke druge razloge koje biste dodali, napišite u svojim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.